Samo 4 stepenika dele Pirotski Radnički od povratka u prvu ligu Srbije. Najveća prepreka za Bele je baš naredni protivnik ekipa budućnosti, odnosno gostovanje Belih u Popovcu kraj Niša. Jedan jako dobar ovaj sastav koji pravi dobre rezultate, kažem, u kontinuitetu, a mi opet imamo neku svoju računicu, mislimo da smo zaista u ovom rangu najkvalitetniji i da ovi momci najbolje igraju i sad je na nama da to i pokažemo u nedelju. Jako bitno da se adaptiramo i da onako uđemo hladne glave, što kažu, i da probamo da se nametnemo koliko možemo u takvim uslovima i da probamo da zabeležimo pobedu. Nas pobeda jedino interesuje i to nam je sigurno najvažnije u ovom trenutku, bez obzira na neku lepotu igre. Mnogo se buke podiglo oko ovog meča, odnosno trke Radničkog i Dubočice za plasman u prvu ligu Srbije. Mnogi prednost daju Dubočici zbog novog stadiona, nekvaliteta ekipe. Veliki sportsmen, trener Veli Goran Lazarević ističe da veruje u regularnost takmičenja i da će u Popovcu odlučivati samo igrači na terenu, ne nikakvi spoljni faktori. Pa znate kako, mi se isključivo bavimo terenom, znači mi u stručnom štabu, igrači, nas jedino to interesuje, znači ja nemam šta da, stvarno da kažem, sem da i do sad smo imali i ne možemo da se žalimo zaista na tu neku vrstu regularnosti u smislu suđenja i toga, znači imali smo zaista jako dobro i korektno suđenje, bilo je utakmica gde smo oštećeni, mi verovatno i protivnik nekad bi se možda žalio da na nešto, nikad nismo se nešto bunili ili tražili neki alibi u tim stvarima, ja zaista mislim da je i ova utakmica, to jest nadam se da će i ova utakmica i sve ove do kraja proteći u tom nekom sportskom duhu i fair playu, znači mi se stvarno ne bavimo tim nekim stvarima, niti društvenim mrežama, niti ko je šta rekao sa strane, jer onda bi ovako zastranili debelo u nešto što nije sport. Neračunajući Božidora Mančića i Kamenovića, Radnički će Popovčanima suprotstaviti najjači sastav. Vezisti Petrović i Adžibaba takođe ističu da je pobjeda prioritet i da veruju u kvalitet svog tima. Derbi kola, sigurno da nas očekuje izuzetno težak meč, prvenstveno zbog protivnika koji je u top 3 ekipe u ovoj ligi, a tako i zbog situacije u kojoj se nalazimo gde moramo da ostvarimo svaku pobjedu do kraja. Znamo vrline i mane protivnika, gledat ćemo da naše greške smanjimo na minimum. Protivnik će sigurno tražiti svoju šansu iz polu kontre i kontre, gledat ćemo da to zatvorimo, da budemo skoncentrisani maksimalno i da iskoristimo svaku šansu koja nam se ukaže. Znam šta možemo i koliko možemo, za ovakve utakmice se živi igra fudbal, tako da ćemo mi sigurno dati 100% sebe i nadam se ostvariti pobedu. Očekuje nas ta jedna, da kažemo, derbi utakmica. Ostalo je još 4 kola do kraja, ova prva u nizu utakmice je za nas najvažnija i jedna od najtežih utakmica u dosadašnjem toku sezone, zbog značenja njene, generalno malte ne, ko bude pobedio tu utakmicu, znaće se šta i kako, znamo da je ekipa Popovca izuzetno dobro igra i kod kuće, a i na strani. Međutim, taj teren koji generalno nama nešto previše ne odgovara zbog igre, znamo da nećemo uživati u nekoj lepoti, ali igramo na bodove i na pobedu. Utakmica Budućnost Radnički igra se u Popovcu kraj Niša u nedelju od 17 sati.